Braći i sestre, prvo da se pomolim. Blagosloven Bog naš, svih danije pristao i vijek i veko. Amin. Caru nebesni, utešitelju duše istine, živi zdje si sve ispunjavaju, sokroviše blagi žizni podatelji. Pridi u seli se nju, čistinja svake skvrne i spasi blaže duše naše. Drage koleginice i kolege, poštovani gosti, oče, braći i sestre, hvala vam pre svega što ste došli na ovu promociju knjige Flavijan u organizaciji Studentskog parlamenta Pravoslavnog bogoslovskog fakulteta. O knjizi će govoriti, za one koji ne znaju, otac Serafim, nastojatelj manastira Svete Trojice u Bijelim vodama kod Ljubovije. Želeo bih samo pre nego što prepustim reč ocu da najavim da je u toku humanitarna akcija Studenti za mališane, takođe organizacije Studentskog parlamenta i Studenta Bogoslovskog fakulteta, gde je u toku skupljanje novčanog priloga i priloga u vidu slatkiša, slanih grickalica, školskog pribora za mališane iz mesta Žitni potok, opština Prokuplje, mesto između Prokuplje i Košumlije, gde za jednu školu osnovnu za mališani žive zaista u teškim uslovima, to je jug Srbije, postoje dva isturena odeljenja te škole, mnogi od njih pešače i po nekoliko kilometara do škole, pa smo se eto mi odlučili da ih posetimo, inače nemaju ni veroučitelja u školi, jer škola ne može da ga priušti, a dobili smo informaciju od direktora kada smo se čuli sa njim da je koji se oduševio našom inicijativom i rekao nam je da je to odlična stvar zato što u tom njihovom mestu deluje dosta sekti, pa ćemo verovatno, neko od starih kolega će održati i jedan čas veronauke, pa kutija za priloge će biti ispred amfiteatra, pa pozivamo sve ljudi dobre volje da pomognu našu akciju. Akcija inače traje od prošlog petka i trajeće do ovog sada petka, tako da svi koji ste u mogućnosti, još jednom vas pozivam da podržite našu akciju. Hvala svima što ste došli. Oče, izvolite. Pomaže Bog, braće i sestre. Hvala vam što ste došli. Brat Aleksandar zaboravio da kaže da ovde promovišemo dve stvari. Trilogiju Flavijana i CD naš koji smo snimili Srpče peva Bogu. Pa prvo ću malo da kažem o tom CD-u i da objasnim šta je mene natralo da u 60. godini počnem ponovo muzičku karijeru. Oca Simona, koji je studenički monah i bio dugo vremena u isposnici Svetog Save, a sada je monah u Jovanju Ovča Kablarskom. Upoznao sam 1992. godine na autobuskoj stanici u Beogradu. Ja i moj kum smo se spremali kod oca Tadeja u Vitovnicu i prišao je jedan monah i pravo na nas. I kaže, gde ste vi, deco, pošli? I mi kažemo, idemo kod oca Tadeja. On kaže, idem ja, i tako smo seli zajedno i pričali, upoznali se. Ja sam se tad spremao da idem u Kanadu. Još smo se jednom videli u Studenici. Ja sam išao službeno, tad sam radio kao inženjer u Mihajlu Pupinu, u Beogradu. Išao sam u Rašku da postavim neke metal detektore i tamo sam svraćao, uvek sam onda svraćao u Studenicu. I još jednom sam ga vidio. I posle smo se mi rastali i nismo se vidjeli 20 godina. I onda je došla jedan dan u manastir jedna sestra iz Jovanja, Ovčar Kablarskog, da razgovaramo o nekim knjigama. I ja sam je pitao koga ima u manastir, ona mi je objasnila da su tamo otac Makar i otac Simon. I ja sam pitao koliko ima otac Simon godina, ona je rekla preko 70 i ja sam ga pozdravio. Sam rekao, ako se on seti, mi smo od 92. godine putovali
zajedno kod oca Tadeja, ja sam bio tada Mirjani, i ako se ne seti, nikom ništa. Kad sutra dan dolazi otac Simon u naš manastir da vidi ko je to. I tako smo se onda ponovo videli, on je došao sa velikim brojem pesama napisanim na papiru i onda smo počeli da razgovaramo o tome da se te pesme objave i tako je nastala Monaška brojanica. Jedna knjižica sa njegovim pesmama. E onda je otac počeo da priča da te pesme treba da se pevaju i da se sviraju. Znači, da se pevaju uz gitaru i tako, da se ponudi našoj omladini nešto, neke pesme drugog sadržaja, znači, o našim svetiteljima, o patrijarhu Pavlu, o Gospodu, ali koje bi bile pevljive, koje bi onda deca volela da pevaju, tako, na školskim priredbama ili na ekskurzijama umjesto ovih pesama koje obično se pevaju. I tako on tražio uvek neke mlade ljude koji bi to svirali, pevali i dugo nije našao. I onda sam ja priznao da sam nekad svirao gitaru. Evo onda on mene blagoslovio, rekao da počnem da radim na tim pesmama. I tako smo to počeli u proleće i za vrlo brzo vreme se napravilo 20 pesama. Tako je nastao ovaj naš CD, znači, i kao što smo poučeni od oca Aleksandra, koji je knjige štampao i dao svoj honorar za decu na Kosovu, tako smo i mi sve obrazovali jednu grupu, Flavijan, koja onda sve što kroz nju nastaje, ima isti taj princip, znači daje se za decu na Kosovu određeni procenat i tako i ovaj CD. Znači, pomaže se nešto i manastiru, naš manastir je u izgradnji, sad se gradi veliki konak koji treba da bude u mogućnosti da primi monaštvo. Eto, tako je nastala ta naša. A i setimo se samo Bogomoljaca, kako su oni pesmom, znači, uspevali mnogo da urede. Dolazili su kod ljudi koji su bili bolesni, teško bolesni, da im olakšaju muke, a ljudi su ozdravljali samo od njihove pesme. Pesma koja je i molitva, svakome će da pomogne i da ga uzdigne. Nekako je sam naš narod malo u nekoj vrsti melanholije i depresije i pesma je ono što mu sad nedostaje. Međutim, naša grupa zove se Srpče, a CD se zove Srpče peva Bogu. Ali Srpče još nije kompletno, čekamo još jednog člana, pa ćemo kasnije to malo zapevati. A sad ćemo da pričamo o knjizi Flavijanu. Trilogiju Flavijan napisao je otac Aleksandar Torik, proto Jerej, koji služi i živi u Podmoskovnju, mada u posljednje vreme više vremena provodi na Svetoj Gori. Ovdje baš ima u jednoj, u ovoj prvoj knjizi, kaže: Oče Aleksandre, koju važnu poruku nose svakom srpskom čitaocu vaše knjige o ruskom sveštenom služitelju ocu Flavijanu? I on sam kaže: one mogu da mu ukažu na put ka glavnom domu naše duše, bilo da je ruska ili srpska, ka nebeskoj otadžbini. To je put koji su vaši pravoslavni preci gradili vekovima i kome mi dopuštamo da zarasta u korov zapadne bezduhovnosti do nivoa neprohodne džungle. Moje knjige mogu da napomenu srpskom čitaocu kako smo mi pravoslavni najsrećniji ljudi na svetu, jer nismo siročad, već imamo oca koji nas voli, Gospoda. Baš ovako, ovim njegovim odgovorom i započinjem ovu priču u trilogiji Flavijan. Jako se zove Flavijan, znači, u ovim knjigama glavna ličnost je Aljoša, jedan čovjek koji u prvoj knjizi se preobražava iz totalnog nevernika u vernika. Vrlo je slična istorija naših naroda i u sličnim su
položajima bili i Rusi, a i mi u toku bezbožnih vlasti i vremena bogoborstva. Tako da Flavijan je, odnosno Aljoša je jedan čovjek koji je sve primio ono što ne treba u svojoj mladosti, u detinjstvu, kroz školu, kroz te đačke kampove, kroz studije, kroz javno mnjenje. Znači, nakupio se upao u sve moguće grehe, nakupio se svega i živo na jedan potpuno bezbožan način. Mnogo je toga i kod nas prisutno i u mojoj generaciji bi baš bilo tako. Primjer je, znači, u osnovnoj školi možda je dvoje ljudi išlo u crkvu iz moga razreda. Možda je dvoje ljudi i išlo u crkvu, ali smo ih mi ismevali toliko da su prestali. U gimnaziji je jedna sestra samo pohodila službe. Međutim, kad smo se našli sad posle 40 godina, ono što je preživalo, svi idu u crkvu. To je ono što je dobro. Znači, kroz ovu priču, znači, taj čovjek od jednog bezbožnika, kroz jednu veliku ispovest koju me otac Flavijan uradio prema mitarstvima, polako se čisti i videći ono što se dešava u crkvi i doživljavajući sam čudesa, susret sa svetim Sergijem Radonješkim, on polako počinje da se njegovo srce otkravljuje, što kaže da se topi i da se okreće prema Gospodu. Na kraju ženu koju je ostavio potpuno i sa kojom počinio velike grehe, znači imali su 5 čedomorstava za vreme njihovog braka, nisu hteli decu iz potpuno nekih nazovi praktičnih razloga, jer nisu bili spremni i tako dalje. Međutim, ta se žena onda razbolala i to razbolala vrlo teškom bolešću. On ju je ostavio, dao je nešto novaca, ali bez ikakvih osjećanja je ostavio tako da umre. Međutim, dolazeći u kontakt sa svojim starim školskim drugom, a to je otac Flavijan, on se preobraća i na kraju počinje vatreno da se moli za spasenje svoje supruge. I to se kao jedno veliko čudo na kraju i događa. I ona, što kaže, dolazi u stanje prividne smrti, ali se vraća iz kome u život i onda se život nastavlja. To je druga knjiga u kojoj počinje sa veselim tamo usklicima dečice, znači da bi se iskupili za ta nedela i za svoje grehe. Na neki način oni su usvojili 5 dece i nastavili da žive u jednom hrišćanskom braku. I sada Aljoša postaje saradnik oca Flavijana i sa njim polako, znači, kroz druge priče koje nam se pokazuju, čisti se i on, a i onaj koji čita, i svi mi, i dolazi u kontakt sa Svetom Gorom. Znači, i sa dolazi u kontakt sa molitvom, sa jakom molitvom, tako da se u njegovom srcu na Svetoj Gori dešava čudo i da se uspostavlja ta molitva. Međutim, odmah po izlasku sa Svete Gore, ona se gubi, jer čovjek je slab i odmah čim počnemo da razmišljamo nešto loše, nekog da osuđujemo, odmah naša molitva ne može da ide tamo gde treba da ide. U trećoj knjizi, treća knjiga je potpuno posvećena Svetoj Gori. Znači, od nekih detalja i nekih ličnosti koje se tamo pojavljaju, pa do mesta koje su važna, kao što je mlin Svetoga Silvana. Isto tako, vrlo važna pitanja se tu postavljaju. U svim knjigama obrađuju se sve moguće savremene stvari koje nas pogađaju. I svako će naći odgovor na neko pitanje u ovim knjigama. Ono što je dobro, to je što je to pisano jednim vrlo pristupačnim jezikom i savremenim i vrlo zanimljivo. Znači,
Tako da i čovjek koji nije vičan čitanju ili nije u crkvi, vrlo lako može da pročita. Jako mnogo je ljudi bilo koji su pročitali ovu prvu knjigu i potpuno se njihov život promenio. Takvim čudom je ova knjiga i došla do nas, je sestra naša Svetlana koja je prva pročitala, koja poželjala da ova knjiga dođe do nas i na našem jeziku. Ona je to sve i započela. I kako Gospod to sve svojim promislom udešava, tako smo se mi svi spojili, i Svetlana i Vlada Štampar, koji je moje duhovno dete, i naš manastir i otac Aleksandar, i onda nam je dao blagoslov da mi to radimo i da promovišemo i njegove knjige i da promovišemo sve što može današnjem čovjeku da pomogne da bude u veri. To je otprilike priča o tim knjigama i moja topla preporuka svima koji nisu pročitali da pročitaju. Neka počnu od prve, pa polako. Kažem, u trećoj knjizi sam našao i sam odgovore na mnoga pitanja, jer se tu daju odgovori i duhovnicima, i sveštenicima, i pastirima. Znači, naći ćemo uvek nešto i nešto ćemo moći i kod sebe da popravimo. Vidjet ćemo šta smo loše naučili, a šta nismo. Međutim, ja bih večeras hteo da započnem ovde jednu temu koja je u vezi sa time, jer sam Aljoša je u mladosti svojoj, znači, prošao kroz sve moguće grehe i tu se nakupio toga zla. To je ono što mi zovemo luda mladost i nekad se sećamo toga sa nekakvom tugom što je to prošlo, međutim najčešće se desi da u toj mladosti se zarade, da se urade takvi gresi koji se posle celog života ispaštaju. Pa sam ja hteo da večeras govorimo o tome kako sačuvati dušu u studentskim danima. Mislim da je tema zanimljiva. Moja generacija je baš tu nastradala, jer nismo imali koga da nas uputi. I što kaže, bili smo u školama i tako dalje, kako je Ava Justin objasnio, baš indoktrinirani sa drugim nekim znanjima i teorijama. Međutim, vi imate šansu, a i od vas se očekuje, znači ima ovdje i budućih sveštenika i pastira i možda i monaha, znači vi možete nešto više da učinite. Sama tema o čedomorstvima je isto veoma važna tema i ona bi zahtevala jedan potpuno, možda i seriju takvih predavanja, ali zato sam se odlučio na ovo. Kako sačuvati? Zašto? Zato što, eto, u mladosti, čak i kod ljudi koji su pravoslavni, nekako, ako dete upadne u neku vezu dvoje mladih ili neko ostane u drugom stanju, šta kažu roditelji? Nije sad vreme, niste završili fakultet, uradite abortus pa posle živite lepo. I, nažalost, nekad se izvrši pritisak na tu decu i kako onda to dete, kako taj mlad čovjek počinje svoj život? Počinje sa smrtnim gresima, sa bludom i sa ubistvom. Onda ceo život će posle se ispaštati to, takav jedan, znači, zašto je to tako? Zato što smo mi godinama usvojili nekakve kriterijume da je najvažnije to ta ekonomija, da je najvažnije da deca završe školu, da se sve sredi, pa onda da se žene udaju. Međutim, sad čovjek može završi i tri fakultete i dva doktorata, nije sigurno da će posao imati i da će sve biti potaman. A, znači, mnogi roditelji su u stanju da
puste decu da žive u grehu i po 5 i po 10 godina, pa onda posle da žele da imaju nekakav srećan život. A to je potpuno nemoguće. Za 5-6 godina života u grehu, koliko se toga nakupi na naša ramena i koliko onda treba čovjek da se čisti od toga da se ispašta. Znači, možemo to da predupredimo i da sprečimo. Pre svega, treba se truditi da živimo u čistoti. Pogotovo bogoslovi. Šta kaže tamo kod Svetog Save u zakonom pravilu, da ako se nađe da je sveštenik, kaže, i služio i 20 godina i bio dobar, ali da se nađe da je pre toga upao u blud, da se raščini. Vrlo su strogi bili kriterijumi crkve po tim pitanjima. Zašto? Zato što ako so obljutavi, čime će se osoliti? Znači, zato da bi se držala crkva i da bi se držala revnost i strogost. A prosto je sve napravljeno tako da mladi ljudi moraju da upadnu u te grehe. Znači, studira se oko 20. godine, neko studira do 24., 3., 5., neko do 30. Znači, u tim godinama i većina se odvoji od svojih kuća, živi, znači, u drugim gradovima, upoznaje ljude, sve to u redu. Znači, u to vreme i treba da se upoznajemo. I treba da vidimo ko je ko. Ali, nije Gospod tako dao. Nije dao da probamo 1, 2, 3, 5 devojaka ili momaka, pa posle da živimo srećno i tako dalje. Nego, ko je čitao knjigu Jednom za ceo život, tamo je lepo objasnio otac Ilija Šugajev šta to znači. Zašto je Gospod dao baš bračnu zajednicu? Jer traži jednu sigurnost. Znači, i jedan zavet, znači, do kraja života, da će ljudi da se žrtvuju jedno za drugo. To je ljubav. Gospod se za nas žrtvovao, a ne da se trudimo da svako vuče na svoju stranu. Znači, kao u toj knjizi je to prikazano kao dva kamena u džaku, jel, sa nekim škriljcima, pa kad se mućka džak, ako se oni škriljci međusobno taru, pa postanu glatko kamenje, onda će ostati u džaku. Međutim, ako se ti škriljci ne sklone, ako svako vuče na svoju stranu, napravi se rupa i ljudi se rastanu. Drugo, kad uletimo u brak, znači sa svim svojim gresima, bez neke ispovesti, bez neke popravke, bez pokajanja, onda kad mi hoćemo lepo da živimo i srećno, onda dođe đavo sve to da naplati, a mi onda nismo spremni. Generalno nismo spremni i onda počnemo jedni drugi da krivimo i tako, znači, kad se živi na taj način, vrlo teško posle imamo zdrave i uspešne porodice i zdravu decu. A kad se ljudi rastanu, onda su to problemi veliki sa decom. Znači, i tu decu sačuvati od depresije, od droge, od mnogih drugih stvari. Ja kao roditelj, ja bi se baš mnogo više brinuo da moje dete prođe kroz te dane studentske sa što manje ožiljaka, sa što manje greha. I vrlo rado bi dozvolio detetu da se venča, ako nađe srodnu dušu i zavoli je, ja bi bio srećan da se venčaju, pa nek žive tako, da ne žive u grehu, pa nek završe fakultet kad završe. Mnogo bi tako više podržavao svoju decu nego da ih jurim da završavaju fakultete, a da žive u grehu. Drugo, postoji u našem trebniku, postoje dve službe, znači kod venčanja. Jedna je služba veritbe, a druga je služba venčanja. Nekada su se te službe odvojeno vršile. Znam da su se neki verili 2-3 godine pre nego što su se venčavali. Sad je uobičajeno da se one zajedno vrše. Ali makar veritba
to je obećanje pred Bogom, znači sa zalogom, sa prstenom, da će dvoje onda stupiti u brak. Već onda je to neka druga situacija. Pa makar to, znači ako se živi u takvim zajednicama, bolje bi bilo da se makar deca vere, pa nek se onda venčaju kad budu mogli. Znači tako bi mogli da izbegnemo toliko toga što se današnji čovjek živi u grehu i kao da nije ništa. Kad sam bio u Grčkoj, grčki sveštenici kažu, to je, kaže, fiziko, kaže, to je fizička potreba. Mi sad, kaže, ne možemo više da to ni kažnjavamo i tako dalje, nego, kaže, koliko, kaže, da damo dana da se čovjek pokaje koji tako živi. Ja ne pristajem na tako nešto. Znači, čovjek koji živi u grehu ne može da se pričešćuje po meni, jer se ne kaje. Ne možemo bez pokajanja da izađemo i da se sjedinimo sa Gospodom. Znači, ako hoćemo da se sjedinimo sa Gospodom, moramo se pokajamo, a to znači da ne činimo više taj greh. Znači, ako tako, onda je mnogo bolje ovako neko rešenje. Znači, drugo, eto, praktični savjeti. Znači, kako da se branimo od bluda, kad je blud svuda oko nas, gde god se čovjek okrene, samo se o tome i piše i takve su i slike i takvi su i programi. Znači, i odmah da kažem iz moje prakse, znači, mnogo mi je lakše da skinemo čoveka sa heroina. Čim dođe u manastir, među u molitvu i tako dalje, čovjek se menja, dobija pomoć i lako je da se pobedi. Mislim, nije lako, ali lakše je nego da čovjeka koji se zaveže za kocku ili koji se zaveže za kompjuter i za one nesrećne porno sajtove i takve stvari. Za takve mi neka treba nekoliko godina da se izvuku iz toga. Znači, užasno je važno da živimo čisto, da se na takve stvari, da to jednostavno za nas ne postoji. Ko hoće da ide Hristovim putem, ne može da ide i tim putem. Drugo, znači, uputstvo je za mlade, znači svaki čovjek treba se braniti od svake bludne pomisli. Ona je uvek od Satane. Rusi imaju jako lepo jednu rečenicu. U njihovom molitvo slovu kaže, kad tako naiđe, kaže za branu bluda, kaže se odmah, čim naiđe takva misao, predloženje tvoje na glavu tvoju, idi od mene, Satano. Znači, odmah mu mi uzvratimo udarac. I čim počnemo da se molimo i da prizivamo ime Gospodnje u sebi, znači, ako smo u društvu mnogih ljudi, onda možemo da govorimo, Gospode, pomiluj u sebi. Ako smo sami, makar Gospod Isuse Hriste, pomiluj me grešnog ili grešnu, čim pominjemo Gospodnje ime, odmah će demoni odstupiti od nas, ti koji nas napadaju i koji sugerišu. Drugo, vrlo je važno, znači, da svakoga pogledamo, znači, stariju ženu kao majku, isti godine kao sestru, mlađu kao ćerku, a tako i devojke, starije kao oca, isti godine kao brata, mlađe kao sina. I onda ćemo se čuvati. Znači, jednostavno, nema toga. A koji je kriterijum? Znači, kako kaže tamo u jednom za ceo život. Godinu dana čovjek treba da upoznaje neku osobu da bi znao da li je ta osoba prava. I da li, znači, koji je kriterijum on dao? Znači, ako osjetimo da bi taj čovjek trebao da bude otac dece od jedne devojke, znači, to je dobar kriterijum. I da gledamo kako se on ponaša u svojoj porodici, da li je prema svojim roditeljima korektan, znači, ako on prema svojim roditeljima korektan, poslušan, pun poštovanja, onda će i prema supruzi biti takav. Ako on viče na roditelje i ne sluša nikoga, onda verovatno neće, onda će u kući biti možda i tuča i svega i svačega. A mi sasvim gledamo neke druge stvari i druge kriterijume. I posle
se pitamo kako je to, kako je došlo do toga. Znači, to su neke stvari koje sam ja malo hteo da vam napomenem, da vam i sugerišem. Neke da se o njima i razmišlja kako bi, znači, mogle te stvari da se preduprede, a najbolje sebe braniti jednostavno sa time da toga nema. Znači, čovjek sme da pomisli o ženi samo o svojoj ženi i žena samo o svojem mužu. A već o drugom čovjeku, čim počne se misli na tu temu, kako je Gospod rekao, kad si pomislio, već si sagrešio. Znači, mi tu moramo da se borimo. Ako se izborimo sa takvim mislima i pomislima, onda neće biti ni dela. A ako se stvori loša, zla navika, pogotovo ta sa kompjuterima, to je posle jako teško da se čovjek iz toga izvuče. E sad ćemo malo da pređemo na ovaj drugi deo. Prva pesma, Sveta Končina, Svetog Patrijarha Pavla. Je se čuje? Slava. Ovo treba. Ne. Ti si svetac živi, toga nema ko ti se ne divi. Dela tvoja i tvoje umeće niko nikad dostignuti neće. Dan nedelja tvoga predstavljenja pamtit će te mnoga pokoljenja. U prisustvu Božih anđela sva su tvoja nedostižna dela. Odmah Bogu svecem dat proglasam, takav ko ti ne ponavlja se. Lepu službu i pojanje tvoje svaki Srbin na te navikoje. Tvoja dela i trudovi sveti, takvog nema ko će to poneti. A kad ti sti mnogi svabdenja, sveti primer na stazi spasenja. A za one koji te ne vole, zanj pa kao dole zinuje. Život teče, moramo zapeti, pomoći nam ti ćeš oče sveti. Uvek bio, uvek si sa nama i pomažeš svetim molitvama. Zajedno smo, uvek se molimo da sa Hristom život poživimo. Zajedno smo, uvek se molimo, da sa Hristom život poživimo. Gladni Srbi Boga žele. Srbi,
i venu bez Boga, Boga svi su žedni, stvoritelja svoga, zavapiše složno, milog Boga traže, žarko Boga žele, njime da se snaže, vidiš Bože mili, svi smo tebe gladni, sušimo se brzo, postajemo jadni, grehe naše prosti i sobom nas hrani, na zemlji smo gosti, brzo teku dani. Ako grehe gledaš, niko ti ne ostan, muke naše traju, stradanja je dosta, suze naše primi, a grehe oprosti, protivnici jaki, dave bez milosti, tebe svi želimo, sobom nas ugosti, oslabi smo mnogo, vide nam se kosti, o kako si sladak, srpče tebe želi, ti nas hraniš sobom, svako sve ne seli. Daj nam dane ove, slavimo te kroz vekove. Daj nam hrane ove, slavimo te kroz vekove. Blaženi tada i srpski isihasta. Blaženog Tadeja uvek sam volio i to ne bih krio, mnogo sam želio, samo dva put bio. Isihasta junak, samo se molio, ceo srpski narod volio. Poseta je bilo sa svih strana svugde, svako je želio odave da bude. Hadžija je bio lepe Crne Gore, crkve posetio i Jadransko more. Moli se Tadeje, naš veliki avo, sinu neblagodati, Gospod ti je dao. Duše su nam gladne, srca su nam prazna, zbog toga su jadne, napadanja razna. Ti se moli za nas, da ne stigne kazna, i to sada odmah, da đavo ne sazna. Hadžija je bio lepe Crne Gore, crkve posetio i Jadransko more. Moli se Tadeje, naš veliki avo, silne blagodati, Gospod ti je dao. Duše su nam gladne,
srca su nam prazna, zbog toga su jadne napadanja rana. Ti se moli za nas, da ne stigne kazna, i to sada odmah, da đavo ne sazna. Veselje starog Beograda zbog Ave Justina. Veseli se Dunav, raduje se Sava, svaki je to pita, hoće li doći Ava, po prazniku tako i preko nedelje, dan je prita svako, svima iste želje. Kad nastade tajac, zavesa se diže, radost duha svetog, Ava Justin stiže. Zatrese se avala, živi ogan liže, Sava teče nazad, do Zagreba stiže. Kad otpoče Ava, srpski zlato usti, Božje svete reči iz njegovi usti. Ljuti se za nas, sveti zlato ust, on pomaže danas, ko da vidi usti, blagodatne dare, Božje energije, za mlade i stare, svak će da dobije. Radostan je narod, molitva se začu, u duhu veseli, a neki plaču. Svaka duša umivena duhom svetim nahranjena, raduju se dugom, sada s Bogom tugom. Kući neće poći, svaki rado pita, kad će Ava doći, da duša ne skita. Veseli se narod celog Beograda, svuda Ava imam, duhovni je čada, kako nekad bilo, tako je i sada. Veseli se narod celog Beograda. Radostan je narod, molitva se začu, u duhu veseli, a neki plaču. Svaka duša umivena, duhom svetim nahranjena, raduju se dugom, sada s Bogom tugo. Kući neće poći, svaki rado pita, kad će Ava doći, da duša ne skita. Veseli se narod celog Beograda, svuda Ava imam, duhovni je čada, kako nekad bilo, tako je i sada. Veseli se narod celog Beograda. Sad dve pesme koje nisu na CD-u, koje su nove pesme, jedna je, prva je Nikolaj se moli za sve narode, pesma o svetom našem vladici Nikolaju Vladimiroviću. Se zatrese, zasija se sva Srbija, i svi Srbi radujte se, to veselje svakom prija. Mošti stižu nego šta će, od radosti svako peva, svako srpče zaplakaće, svuda grmi, svuda sela.
nikad dosta. Nikolaja svi sad slave, i Srbija sveta posta. Sve vesele srpske glave. Radosti Bog donese, kroz vekove pamtit će se, Lelić peva na sve strane, preko noći i kad svane. Svako srpče hita jurim, Nikolaju svetom žuri, Nikolaja svako pazim, rado ljubi i dolazi. Te radosti nikad dosta, Nikolaja svi sad slave, i Srbija sveta posta. Vesele srpske glave. Ikona brzo pomoćnica iz Jovanja Kablarskog. Pesma. Zove Bogu milom u redove. Sve radosti objavljuje, stare mane isceljuje, na sve strane čini čuda, to se priča, eto svuda. Dati, i što prije Hrista zvati, iz 20. Božjeg veka, sve vas zove, sve vas čeka. Da se leči, ispovedam, čista duša Bogu preda, da se duša Bogom siti, i svi ćemo zdravi biti. Dođe i opet će, zažaliti nikad neće, zdravlje imaš, Boga imaš, i ničije ne uzimaš. Ikona je čudotvorna, Majka Božja neumorna, svakome se blago smeši, svakog uči da ne greši. Šta god treba, Bog će dati, i što prije Hrista zvati, iz 20. Božjeg veka, sve vas zove, sve
sve vas čeka. Da se leči ispoveda, čista duša Bogu preda, da se duša Bogom siti i svi ćemo zdravi biti. Iz 20. Božjeg veka sve vas zove, sve vas čeka. Da se leči ispoveda, čista duša Bogu preda, da se duša Bogom siti i svi ćemo zdravi biti. To je to što smo mi spremili. Ja bih hteo još jednom da se zahvalim ocu Serafimu, svim ljudima koji su došli sa njim i svima vama, braći i sestre, koji ste upotpunili ovo naše veče. Hvala vam još jednom što ste došli, još jednom samo da napomenem na tu našu malu humanitarnu akciju, da napomenem da knjigu Trilogiju Flavijan možete kupiti... knjigu Flavijan i CD Stepče peva Bogu možete kupiti i na izlasku iz amfiteatra. Još jednom hvala vam. Oče, samo možemo da se pomolimo. Napravimo dosta. Dostojno jest Jakovo istinu blažiti tja Bogorodicu prisno blaženuju i preneporočnuju i mate Boga našego česnješuju, heruvimi slavnješuju, besravnjeni ja serafi, bezistljeni ja Boga slova rošuju, sušuju. Bogorodicu tja veličaje. Nek ste blagosloveni. Kadilo se kadi, svetac tu počiva, kadilo tu radi, u Hristu uživa, dim lepo miriše i diže se gore, za Hristom uzdiše. Molim se do zore. Celo nebo peva, svetitelja jato, a vodanje sneva, od Boga mu dati.